тебя не курит. От Дарка Сука. Мемориозно кто-то пишет. Мош. Я валидаю на весь вольт, чё фигаешь. Саш, ти погледам. А нисмо добили прошлый пут. Немаш на мф. Не, извини, имаш на мф, ништа. Јеби га сад. Ја немам на пентеон, то је нешто сад. А да, то је било, добио сам јас и нисам, ни имао сам на њу. Kazakhstan, nemam sigurno, ne vrem da ću dobiti na kresu, na trk se nećem da pokušam, da što ga neću dobiti. A ja igrat ću ovog. Ja možda dobijem na ovom... Jel imam na Lucijanu, čef, jel imam na Lucijanu, brzo pogledaj. Života ti. Lucijan... nemaš. Imam ga sigurno, to je znam. Na Lucijanu nemaš kutiju uopšte, kao i nija na Panteon. Sad se nadam Bogu da ću dobiti jes na ovom. Meni da se ponovi ko onaj game i bit će super. Muški ću sutra, sva se nastupno. Pa dobro. 10 dečijih, 4 obučene dečije i 2 ženske. Realno. Joj tim. Što se ovo i umim tajnjom? Oj, timo mi se ne sviđa, niti ova Fiora. Ajem Beković je uranac, pa stavit ćemo ovdje, imam još jedno. Stavila sam 3 poljača, nosim sa sobom. To su ova 3. Semi nivo timo i semi nivo Fiora, uuu. Ovaj ćemo dosta imati u sobi, da imamo sad kako vidimo da će. Ali iz ove druge. XXX, evo preve. Ajde, čofi, ovaj game je naš game. Idemo na šibanje odmah na topu po neki kill. Ajde, čofi, ovaj game je naš game. A, onako. Srednje očajno za nas. Nekako mi izviju galova. Ne imaju tima. Nije dobro, za tebe baš dobiti. To je to. Dobre. To je to. Za tebe odlično. Ne, sjelo sam visio. Htio sam da uzem i taj, prema što više da ih popio. Ma, idemo back, lagano sa po kill. Ti imaš 3-0, do jaj. Pa to ti kažem, da ih pokupim još. Počinjem sa pickaxe. Joj! Dobar će. E, vidi ih, a to je to, to je ono što smo vidjeli onih game, posle njih skoče svi do vode. Uzao sam da pijem vode, jebih. Lagam. Dobar ti, paži. Da, da mora tima. Dobar, bar mi je ofredio skitičan. Ništa, fokus tima. Ubijam ovo. Džugretare brzo i... Jaaa, mrzim ovo pantonov na oku. Volim damage, a ne volim širinu. Ej, evi ga. Nije to nida da ima hitbox, nebeski damage. Bože. Ajde,
to je to. Ja, kako iš, džubretari? Ne znam. Lagan. Ja ni begamo. Ili dva. Ovih baš nema. Opa, skočili smo na topu. Cepaj. A ti jednom smo ih ubili da su skočili na top. A možda zbog tebe. Pa kako god. Ti si se prefido, vidi kulu. A idemo tu. Pusti. Stavijajte. I oni idu back, tako da mislim da idemo na top. Ali i oni završavaju, pa je to. I dalje niko ne skoče od ćeo. Tega ćeš ja pivi. Ne gleda, to bi se jebi. Ne, nije za nikakav damage. Da sad je za damage champion. To je to, to je ceo Eclipse. I ceo Gale Force i ja imam, tako da smo lagani. Mislim da je ovo taj game chef. Ja idem. Opa. Idem i ja. Ne možda ne postavljati. Opa. Opa, bravo. Bravo. A, nije preživjela ovo. Opa, gdje si, peder? Gdje si, mali? Ubi pacova. Gle, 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 i ovdje imam plate. Pa, GG. Ali će, iću s prendak, nećemo stići da bi imao S. E, pa jebik. Ne. A stigla da mi ne prije. Da, neko je skočio ovdje gdje smo mi. Ide Warwick, ide Fiora. Kako sam jebao kill. Jaa. Joj, umro sam, ništa. Ja sam zajeb, umro sam. Lagano će. Nemoj da me smagaš, nemoj si taj lik. Nije taj lik. No, no, brate, odvali ovog. Čekaj, Fiora, ja ne znam šta si ti probala. Te pokrem i 2 kilo sada. Ako sam si spalio za Felios. Pokrem i 2 kilo zato što me blindom u sinu timi. Zaboravio sam da Felios ima root. Mid, mid, mid.
Če, koliko mi usporilo vam mrtva fiore, bro. Imamo, ima tech speed, what? Fuck, idu gore, idu gore, ide, ide timo sa sve ovom dole. Da, da. Ne, bro. Kako je da psa mi žica, bro. Neko će dobio, stavimo šansu da ne dobio. A neć. Neko će dobio, stavimo šansu. Aaaa, Nuno nas je zajebo bojic. A nema veze što. Nije on bitan. Što je uredi malo sve? Video sam. Vidio sam posljednjih ono sekundi, ono ali sam vidio damage. Sa prvim kusom najtvrdosti mi je uredio pola HP. Sparta! Kako je glupo vidim. Nabori ga. Da, to je bre. Ali ja sam bacio već W i ona je stigla kad sam ja došao na nju da ona, da ona baci štit. A dobro, to je kad je udarija. Fora, znači najgore. Pa nije, to je dobro, jer ga ne da stisne odmah i kao odmah ti blokira. Ne, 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 ja sam već došao do nje, znači ono je tek tad, ono. Ja. Dobro, dobro, još, otega sam. Jebi ga, Nuno. Malo ga prijatelj. A čofi čoveče, ti lakše preživiš nego šta si pobjero od njega. Sekundu malo šta one, da sam se okrenuo na trenutak. What the fuck, što tebe djeda kula? Ne znam šta ti kaš. Aaaa, nemam za death dance. A nemam ni flash da se flashom novog idiota. Ujevo. Ma. Eksplodirao sam. What the fuck? Nema kilo. Sada uspod ubijem on sve. Easy. Ma da, baš smo takav. Ajde. Ajde. Dobre, to je to. Ti si dobio, ja sam dobio A+. Ajde, dobro. Pa kao lažu dinice.